I pozdrav drugari, dobrodošli u moj novi video. Danas, sinoć je u 7 sati izašao nova Balkina pjesma pod nazivom Sve vas volim. Pa, eto i ja da uradim ponovo, ko zna koji put reakciju na njegovu pjesmu. Kažu da je dobra. Ja nisam htio da je slušam prije nego što je zajedno ne odslušamo, znači izvinite, da ova reakcija bude što bolja. Eto, ajde mi počnemo. Samo da... Evo ga. U školi, sad broj jedan, sve vas volim, sad na Insta, kačim story, ljudi moji, sve vas volim, ej, od 20 kvadrata do svega što imam sad, mnogo sam lara, već osvojio grad, milioni svakog dana čuju moj glas, ništa od toga ne bi bilo da nema vas, moji ljudi, brate, lagano gazim, mediji ludi protiv, pa moram da pazim, al meni to ne smeta. Jer ja volim sve, samo pišite o meni dok ja zarađujem. Ozvaren sam čovjek, ispunjen mi san. Radim ono što volim svaki dan. Zara sam mnogo lud, stvarno mnogo jak. Zato što u sebe imam vas. Da Lambo, sada poni, najjači smo. Sve vas volim, bez krova, gradom vozim. Ništa bez vas, sve vas volim. Dobar dečko, loš u školi, sad broj jedan, sve vas volim, sad na Insta, kačim story, ljudi moji, sve vas volim. Dobar dečko, loš u školi, sad broj jedan, sve vas volim, sad na... A dobro je ovo što je uradio na bageru, to je nevjerovatno kako se, sami nejasno kako se sjetio toga da to uradi, znači... Malo ko je, tačnije nije čuj malo ko, nije niko do sad uradio spot tako da bude na bageru, jesu radili na kombijima i tako te gluposti, ali da on stoji na ovako ovaj fazon, to niko još nije uradio, svaka čast. Ajme dalje. Ako niste s nama, aj se sklanjajte, ej, zabudujte kao mi, ajde sanjajte, i volim sve svoje unuke, nema jačih od institucije. I kada dođe neko ko će da truje, za slepe hejtom neće ni da čuje, al meni to ne smeta jer ja volim sve, samo me hejtuj dok ja zarađujem. Ostvaren sam čovek, ispunjen mi san, radim ono što volim svaki dan, zaraz sam mnogo lud, stvarno mnogo jak, zato što u sebe imam vas. Bog na stalnost, te na gori, zadan uvek, milioni, svuda čujem, ja te volim, ne, ja vas volim. Dobar dečko, loš u školi, sad broj jedan, sve vas volim, sad na Insta, kačim story, ljudi moji, sve vas volim. Dobar dečko, loš u školi, sad broj jedan, sve vas volim, sad na Insta, kačim story, ljudi moji, sve vas volim. Dobar dečko, loš u školi, sad broj jedan, sve vas volim, sad na Insta, kačim story, ljudi moji, sve vas volim. To bi bilo to. Znači, bro. Jako je lijepo od njega, s njegove strane, što je uradio ovakvu pjesmu za svoje fanove. Zato što to još niko nije uradio do sad. Znači, on je taj
on je prvi koji je, izvinite, on je prvi koji je to uradio i ne znam, nekako svi neki kažu da je to da se ne zahvaljuje svojim fanovima, da nije ono to zaista što onako kako on kaže, ali u stvari je zaista takav, jer realno da nije fanova i ljudi koji ga prate, ne bi bilo ni njega. Sve što je postigao, postigao je svojim trudom, radom. I ja ne vidim razlog da ga bilo ko hejtuje, mislim samo onaj koga ne može, ali opet, pjesma je vrh, malo je, kako da kažem, tiha, ne tiha u smislu zvuka, nego razlikuje se u osnovno sve njegove ostale pjesme razlikuje se dosta načini pjevanja i melodija i sve, ali je vrh vrhova, svaka čast. To bilo to za ovaj video. Nadam se da vam se svidio. Ako jeste, subscribeujte se, šerujte, lajkujte, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!